danas na starom mestu, restoran Skadarlija u Čikagu, predgrađe Brookfield. Sa nama je već poznat lik Miloš, glavni kuvar, šef kuhinje restorana Skadarlija, a danas imamo specijalno gosta, to je naš prijatelj Rolando. Hello, Ronaldo. How you doing, man? Rolando je specijalista za italijansku kuhinju. On će nam danas zajedno sa Milošem spremiti nešto specijalno, a da, šta je to, saznaćemo uskoro. Dobar dan i dobrodošli ponovo kod nas. Evo danas smo, Rolando i ja, rešili da spremimo jedan, da kažemo, italijanski specijalitet francuskog imena, to je chicken francese, pa onda da prepustimo njemu polako pripremu, ja ću mu objašnjavati što on radi. Jel treba dugo da se spremi taj specijalitet? 15-20 minuta i to je to. Znači, za domaćicu koja dođe umorna s posla, deca vrište, gladna, evo vam piletina francese. Tako je, tako je. Veoma lagan posao, tako da, ajde krenemo da vidimo čemu se radi. Krenimo. Miloše, osim piletine, naravno, šta nam je potrebno za ovo današnje jelo? Evo, standardno, krećemo. So, crni biber, to je što se tiče začina za samo meso. Onda, Francuzi baš ne vole mnogo da sole. Francuzi ne vole, pa nismo ni mi mnogo ljubitelji slanoga sami. Dobro. Dalje imamo brašno, umućena jaja. Znači, klasična ona procedura kad se pokuju. Kada se pokuje, samo bez prezle. Kada se pokuje meso. Dalje za sos imamo puter, limunov sok, origano, suvi peršun, beli luk, belo vino i treba će nam malo pilećeg fonda, pileće supe. To bi bilo što se tiče sosa, pa ćemo pokazati taj deo kako ide sa sosom. Evo dok Orlando ispanira piletinu, Rolando. Samo da predstavimo našeg prijatelja Rolanda. On je dugo godina radio u jednom poznatom italijanskom restoranu ovde u Čikagu. Da, da. On je dugo vremena radio, međutim, zbog same pandemije, zbog svega ovoga, restoran je vjerojatno stavio sve radnike na pauzu, na odmor. Kao i mnogi restorani. Kao i mnogi restorani, da. Mi imamo sreće, mi smo u gradu Čikagu, mi smo u jednom predgrađu, gde su onako malo opuštenije mere, gde nije... Baš tako. Nisu toliko rigorozni u smislu. I da kažem, on igrom slučaju je tako stigao do nas. Ali hvala Bogu da ga imamo, jer je vrstan kuvar. Naravno. Poznat u ovom gradu. Zahvaljujući njemu, tako stižu i specijaliteti internacionalne kuhinje. To je sjajno. Na zagrijano ulje stavljamo piletinu koju smo ispanirali prethodno u brašno i jaja. A šta koristite? Vi koristite ulje, mast, maslinovo ulje, suncokretovo? Običnu, regularnu canola oil ovdje zovu, to mislim, obično ulje mast. Ljudi kažu mast je zdravija od pa jest, tog suncokretovog ulja. Ali sa piletinom baš i nije u nekoj kombinaciji. Da. Kad bude gotovo sa jedne strane, okrenemo u drugu stranu, propržimo kratko. Piletinu znači ne pržimo dugo, čisto da dobije boju. Čisto da dobije boju, zato će ona posle da se kuva malo i da se krčka u sosu koji ide. Mi često gledamo one emisije gde nekakvi kuvari koji sede u lepo nameštenim, našminkanim prostorijama, gde se sve cakli, prave nekakva jela. A koliko u jednom restoranu čovek ima vremena, kuvari poput vas imaju vremena da se posvete nekom jelu i da to zaista onako rade, ili je to dnevna rutina u koju ja bih prerekao da je dnevna rutina koja, eto tako, uđeš životna više rutina nego dnevna. Znači, nema se mnogo vremena za uživanje u spremanju hrane, nego se sve svodi na to da se mušterija usluži što pre. Baš tako, za nas nema baš puno vremena za uživanje u kuhinji. I naravno da hrana bude ukusna. Znači, ovdje sad dodajemo maslac. Tako je, maslac.
Maslac se dodaje zbog čega u ovoj konkretnoj situaciji? Da malo omekša meso ili da napravi tu smesu za, pa, za sos? U ovoj situaciji samo zbog kompaktnog sosa, da sos bude više onako gušći malo. Koliko često obogaćujete ponudu i meni ovakvim jelima internacionalne kuhinje? Pa često, za početak uvijek počnemo to kao neki dnevni specijalitet da bude, ali ako vreme i gosti pokažu da ima potrebe za tim, za stalno... Stavili smo beli luk. Jeste, to je belo vino, beli luk. Ili ima neko vino specifično koje koristite ili... Pa i nemamo neko specifično sad trenutno za kuhanje ovog jela. Neki rizlik. Da. Sad smo to malo posolili. Tako je, malo soli. I začini dolaze na kraju, pretpostavljam. Šta Amerikanci naručuju kad dođu iz Kadarnije? Pa odlučuju se za naša jela da probaju i ne mogu da kažem da nisu oduševljeni sa time, zadovoljni su i često se vraćaju, čak što gledamo i komentare koji su stvarno pozitivni i poprilično su zadovoljni sa time što pojedu kod nas. A i porcije u Skadarliji su ogromne. Jesu baš velike, da. Mi smo stavili sad začine, šta je išlo od začina? Tu smo dodali još, znači, mi pored belog luka i belog vina, limonov sok, suvi peršunov list, origano, i sada to polako da se malo ukrčka, da sos dobije gustinu. A mislim, nema jela da se ne ukrčka, tako? Pa nema jela da se ne ukrčka. Zato nam se emisija zove tako. Tako je. Ja bih rekao po izrazu Rolandovog lica da se ovaj specijalitet bliži svom kraju, svom serviranju. Neće trebati još puno vremena. Zato ja kažem, to je lako za pripremu u kući, 15-20 minuta. Svaka domaćica koja ima vremena može da spremi to. Čekamo da se sos zgusne ili ćemo ovako da ga... Evo, on je skoro gotov. Malo, samo još gustina i možemo da pređemo na servire. Biće mi posebno zadovoljstvo. Mislim, tebi da serviraš, a meni da proba posle. Dakle, danas smo imali gospodina iz Meksika sa iskustvom iz italijanske kuhinje koji nam je spremio francuski specijalitet u srpsko-makedonskom restoranu. Tačno, tako, malo smo... To je sjajno. Izmešali sve ukuse pa ćemo da vidimo šta će ispadniti. Ti ćeš reći kako budeš probao. U stilu američkom pomešali smo nacije, religije, ukuse, kuhinje. I da vidimo šta je rezultat. Da vidimo šta je ispalo od svega toga.